U Pribojskoj opštoj bolnici počela je rekonstrukcija obe operacione sale i to je prvo ozbiljno renoviranje nakon skoro 50 godina. Sredstva za rekonstrukciju operacionog bloka hiruškog odeljenja u vrednosti od 2,5 miliona dinara odobrilo je Ministarstvo zdravlja preko Zdravstvenog centra Užice. Rok za završetak radova je 10 radnih dana. Mi smo u našoj bolnici pre nekoliko dana počeli renoviranje obe hiruške sale. I to je prvo renoviranje posle maltene 50 godina. Ovo će mnogo značiti za hirurgiju. Pre svega počeli su da dolaze hirurzi iz Užica, sada renoviranje i na kraju će nam ostati da obnovimo i opremu u hiruškim salama i tada će biti kompletno hirurgija na višem nivou nego što je sada.